Dobrodošli u novi video. Danas radimo Q&A, video koji ste dugo iščekivali. U jednom od prošlih videa sam vas zamolio da u komentarima pišete pitanja, tako da izdvojio sam ih i krećemo odmah sa odgovorima. Kaže ovako, prvo pitanje, koliko sedmično radiš treninga i da li kombinuješ sa nekom drugom vrstom fizičke aktivnosti tipa trčanje? U suštini treniram 4 do 5 puta nedeljno. Šta to znači? Težim da imam 5 treninga nedeljno, ali ako mi obaveze ne dozvole, što privatno, što zbog posla, jednostavno odradim trening manje, ali nikada manje od 4 treninga, nikad više od 5. I ne kombinujem previše sa drugim aktivnostima, nemam redovno trčanje, vozim biciklu kada krene lepo vreme od proleća pa tamo do jeseni, kad god imam priliku. Trčim možda 2 puta godišnje kad su neke korporativne trke i dobro, ovako ako odigram stoni tenis, koji sam inače trenirao 6 godina, to možda ne znate, i ne znam, basket ili fudbal, ali retko. Kako se pravilno zagrejati? Ovo pitanje je stiglo više puta. Da ne bih ponavljao, snimio sam čitav video o ovome, tako da ostavit ću vam ovde da ispratite link, pronađite taj video na mom kanalu i pogledajte ga. Sljedeće pitanje je kako doći do definicije. Ovo je interesantno pitanje. Ja moram ono da kažem da se ja ne bavim bodybuildingom. Meni cilj nije izgled. Naravno da volim da lepo izgledam i to je samo posledica jakih treninga koje imam, ali jednostavno moji treninzi nisu usmereni ka tome da ja imam ne znam kakvu definiciju. Meni je cilj da se osjećam dobro i da mogu da uradim što više ponavljanja na zgibovima, propadanjima i tim vežbama koje mi ovde radimo. Što se tiče same definicije, pretpostavljam da se radi najpre o genetici, zatim o ishrani u nekoj meri i jakom treningu. Kad kažemo ishrani, ne mislim da mora da se vodi nešto jako računa o tome šta se jede, već o tome koliko se jede, obim. Znači, jednostavno, ok, nemojte da jedete u pekari, nemojte suviše često slatko da jedete, nemojte da preterujete s pivom, ali jednostavno gledajte da koliki je neki vaš dnevni kalorijski unos, da ne idete preko toga, neki manji deficit ako ste u višku, da se dovedete da budete fit. I to je to. Mislim da je važno imati dinamične treninge, da se zapravo bavite sportom. Jer za mene nije sport statički, da se ne zadišemo tokom treninga. Znači, trening mora da bude da mi posle toga ne možemo dođemo do daha i znači da smo nešto uradili. Da odigrate fudbal, da odigrate basket, da se bavite sportom. Eto. Idemo dalje. Kaže ovako. Pošto si spominjao da si imao background u teretani pre povrede leđa, može li objašnjenje i opis, možda čak i neka fotka, ubacit ću vam neku fotku, kako si izgledao u tom periodu dok si trenirao isključivo po bodybuilding treninzima u teretani. Pretpostavljam da je temelj bio vrh s obzirom na kakvu građu do sada imaš od street workouta. Hvala na lepim rečima. Da, za one koji ne znaju, ja sam išao u teretanu u periodu od 2007. do 2011. godine. Znači, to je bio neki kraj moje srednje škole i fakultet. I jednostavno radio sam, naravno i tada, izgibove, propadanja, ali kao deo klasičnih onih gym, bro, split treninga. Nisam ja puno znao, davao sam sve od sebe na svakom treningu. U početku sam trenirao, recimo, ne znam, 6 puta nedeljno, pa sam to smanjio na 4 kasnije. I jesam tada izgradio neku bazu mišićne mase, međutim doživeo sam tu povredu, zaradio sam diskus herniju prilikom zagrevanja za mrtvo dizanje i od tada ja imam averziju od tegova, znači apsolutno koliko sam problema proživeo i bola doživeo zbog te diskus hernije, jednostavno ne prije mi nikakve težine, ne radim uopšte s tegovima, čak i ovaj prsluk s kojim vežbamo 10 kila, iskreno jako mi smeta, ali eto, trudim se sada jednom nedeljno da treniram s tim prslukom. Prevashodno jer se u ovom trenutku spremam za neko takmičenje gde ću koristiti prsluk na nastupu, pa eto, malo da se privikavam, ali jednostavno to je to. Evo, možete vidjeti kako sam izgledao. Ovo je slika nakon godinu dana teretane.
Znam zato što, kao što vidite, ofarbao sam se u plavo. To je bilo negde u periodu kad mi se sestra udavala, tako da po datumima mogu da se prisjetim da je to bilo negde proleće 2008. A ova slika ovde je apsolventska ekskurzija 2011. takođe proleće. Tako da to je već bilo pred kraj, jedno mesec dana pre nego što ću doživjeti povredu i zauvek prestati da idem u teretanu i da radim sa tegovima. Idemo dalje. Da li uzimaš nešto za energiju pre treniranja? U zadnje vreme meni je energija stalno niska, pa me zanima šta napraviti. Ne uzimam nikakav pre-workout ako se na to misli. Pijem kafu svaki dan, 2 do 3 kafe, nekada je to espresso kafa, nekad domaća kafa, tako da kroz to unesem taj kofein. Ja mislim da je taj moment umora i snage i energije pred trening najviše u glavi, tako da ne trenira se ni meni svaki dan, daleko od toga. Svaki drugi trening ja sebe teram da krenem, da izađem iz kuće, da odem da istreniram, ali posle znate već kako je lep osjećaj. Tako da, što se tiče samog pitanja, ne koristim nikakav pre-workout, pijem kafu, da li neposredno pre ili tokom dana, nije toliko bitno. Povremeno popijem neki energetski napitak, ako mi je pri ruci, neki Noko, Red Bull, šta god. Tako da, to je to. Čuveno pitanje, šta je bolje, teretana ili šipke? Po mom mišljenju. Ljudi, ovo je pitanje nad pitanjima na koje jednostavno ne postoji tačan odgovor. Znači, to su dva različita tipa treniranja. Zavisi za šta da li je bolje. Znači, ako želite se spremate za calisthenics takmičenje, gde ćete se takmičiti u određenim disciplinama koje obuhvataju zgibove, propadanja, sklekove, čučnjeve, šta ja znam, šta sve postoji, pa naravno da je bolje da radite šipke, jer trenirate na onaj način na koji ćete se takmičiti. Pričamo o tome ako ste takmičari. Ako se takmičite u sportovima, ne znam, snage, powerliftingu i to, pa ne možete trenirati na šipkama, morate raditi to što ćete koristiti na nastupu. Takođe bodybuilding, ja nisam stručan za to, pretpostavljam da je pretežno potrebno trenirati sa tegovima, spravama, da pogodite svaki sitan mišić, ali i kombinacija vežbi na šipkama, dakle pretežno teretana, ali ubacivati i vežbe na šipkama. Mislim da to najuspješniji bodybuilderi i rade. Tako da sve zavisi kojim sportom se bavite i šta vam je potrebno da postignete. Ako ste rekreativac, po mom mišljenju, svodi se na to šta više volite i šta vam prija. Ja sebe smatram rekreativcem i ja jednostavno sam zavolao šipke. Ja stalno razmišljam o tome gdje ću pronaći novi park u kome ću da treniram. Kada putujem negde, tražim gdje imaju šipke, da odem da vidim kakve su. Jednostavno volim da visim na tim šipkama, da se dižem, da se guram od njih. Tako da ja više volim to, ali apsolutno nemam ništa protiv i podržavam ko voli da trenira u teretani. Ne postoji pogrešno ili da je nešto bolje jedno od drugog. Idemo dalje. Kaže, da li možemo ovaj trening raditi stalno, da li možemo menjati vežbe ili ostati kod ovih baznih, ne radiš striktno ništa za ruke, recimo ili ramena. Ovo pitanje za vežbe se odnosilo ispod videa, čini mi se, gdje sam radio EMOM. Tako da jednostavno to je na vama. Znači ja radim te osnovne vežbe, ako hoćete da ubacite neku, svakako nije pogrešno, možete ubacivati i rotirati vežbe. Ne radim ništa striktno za ruke ili za ramena. Mislim da ruke rade kod svih ovih vežbi koje ja radim na mojim treninzima koje ste vidjeli i to poprilično rade ruke, tako da nema potrebe da radim nešto posebno. A s druge strane, kao što sam već napomenuo, mislim, zašto bi? Prvo, meni su genetski ruke veće, disproporcionalno su veće od ostatka tela. Imam mršave noge i velike ruke i tako je od uvek bilo. Bilo ja bio u tom trenutku u treningu ili ne, jednostavno je tako. Ali i da nije tako, ne bih radio ruke odvojeno, jer kažem, nije meni cilj sada da se ja ne znam ja kako da izgledam, to jednostavno dođe i to je to. Tako da mislim da nema potrebe ruke raditi. Sad što tiče ramena manje od ruku rade kroz ove bazne vežbe. Mislim da se najviše pogode u decline sklekovima i na propadanjima.
Tako da ne radim ni njih odvojeno, mogu da razumem ako nekome zostaju ramena da ubaci da radi neko letenje nekim bučicama i slično, tako da to je to. I da, za ramena moram da kažem, ja sam inače malo čas odradio ovaj trening sa prslukom od 10 kila i najveći problem kod treninga sa prslukom, barem za mene lično, jesu ramena jer se toliko upale, bukvalno me peku ramena dok treniram i nakon treninga mi treba jedno 5 do 10 minuta da prođe taj osjećaj, baš je onako gadan, užasan osjećaj koliko peku, ali jednostavno to je tako. I bilo je ovdje pitanje kako odrediti tačan broj ponavljanja za ovako vežbanje. Opet se odnosi na EMOM koji sam radio u videu gdje treniram u tržnom centru Ada Mall. Pogledajte to. Kaže čovjek, ako mogu 30 zgibova, koji postotak ponavljanja od toga treba raditi da mogu na taj način svaku minutu? U suštini za onakav tip treninga EMOM od 40 minuta, gdje prvih 10 minuta radimo zgibove, pa narednih 10 propadanja, pa opet 10 zgibovi, zatim sklekove. Nekih, ja bih rekao, između 25 i 30% od maksimalnog broja ponavljanja koje možda uradite, da to bude broj ponavljanja koji radite svakog minuta. Znači u ovom slučaju momak kaže da može da uradi 30 zgibova maksimalno, to je približno tu negde koliko mogu i ja. Na bolji dan verovatno mogu i 31-2, na lošiji videli ste 25. Tako da ja bih mu preporučio, ako je na tom nivou, da radi isto onoliko koliko sam i ja radio. I za kraj, čuveno pitanje koje sam u prvim videima često dobijao i ovo je stiglo u zadnji čas u trenutku dok sam dolazio ovamo, kada sam se spremao da snimim video, kaže ovako: svaka čast, sila. Par pitanja ako može. Da li treniraš sa tegovima i kilažama? Ovo su već odgovorili da sam kada trenirao, sada ne, ponekad sa prslukom od 10 kg. Na čemu ti je bazirana ishrana, koliko proteina unosiš po kilogramu telesne težine? Ishrana mi je bazirana na puno mesa, verovali ili ne, ne pazim previše na ishranu. Dakle, jedem skoro sve što mi se jede. Znači, trudim se da se suzdržim baš od pekare, previše slatkog, to sam već pomenuo. Alkohol sam praktično skroz izbacio. Sada, imam dobar apetit, desi se da se baš najedem i onda sutradan budem uslovno rečeno na postu. Znači, malo smanjim ishranu i tako regulišemo dana do dana. Svako jutro stanem na vagu, ako vidim da sam kilogram, kilo i po teži nego što sam juče bio, znači da sam preterao ili da nisam dovoljno potrošio kalorije tog dana, na taj dan malo smanjim, malo jedem manje. Ne merim, nikad nisam brojao koliko proteina unosim po kilogramu telesne težine. Što se tiče suplementacije, da se dotaknem i toga, znači pijem kreatin monohidrat, jednu onu mericu od 5 grama dnevno. Sada u junu će biti godinu dana, krajem juna će biti godinu dana kako u kontinuitetu pijem svaki dan po 5 grama. Pre toga sam izbjegavao dugo da ga kupim na nagovor drugara, sam ga uzeo, iskreno s pravom ili ne s pravom sam strahovao da ću navući, znate onu priču, vodu, da ću postati teži, što meni nije u interesu. Meni je za ove vežbe koje ja radim u interesu budem što lakši kako bi mogao više ponavljanja da uradim. Tako da, ali nije se to desilo. Kreatin, zadovoljan sam kreatinom i nastavit ću da ga koristim. I da, protein imam takođe whey protein izolat. Ne koristim ga svaki dan, znači uglavnom ga koristim kad spremam onu ovsenu kašu, ubacim tu, smućkam zajedno s tim, retko kada onako smućkam da popijem sam protein. Tako da, ajde da kažemo da ga pijem 2 od 3 dana po jednu tu mericu od 30 grama. I sada čuveno pitanje, da li koristiš neke dodatke u zagradi TRT? Nemoj da shvatiš ništa pogrešno, izgledaš mi baš čvrsto i jako za naturalca, opet ne izgledaš bolesno i otečeno, kao većina ovih što koriste dopinge. Ako nešto koristiš, deluješ mi kao da pravilno doziraš, ja sam u fazi razmišljanja i edukacije oko toga, pa mi ti deluješ kao da imaš ozbiljno dobar plan. Ako ne uzimaš, svaka čast, prejaka priča. Ljudi, ovakvih pitanja je bilo kada sam krenuo da objavljam na YouTube-u i ja razumem da to nekome može tako da deluje, da ja možda koristim neke, ne znam, nedozvoljene supstance, hemiju i tako dalje. I nije problem, evo, ja ću sada odgovoriti i da završimo tu priču nekome ko je kulturan kao što je ovaj momak i postavio je stvarno pitanje kulturno, bez ikakvog
bez ikakve ironije ili već pretpostavke da ja sigurno koristim hemiju, a bilo je i takvih bezobraznih, takvima stvarno nije mesto na ovom kanalu. Ja ću svakom ko uljudno pita odgovoriti. Naravno da ne koristim, niti sam ikada koristio bilo kakvu hemiju. Evo, stavite se na moje mesto. Zašto bih ja to ikada i radio? Prva i osnovna stvar, ja treniram radi svog mentalnog i fizičkog zdravlja. Zašto bih svesno to radio svom telu i uništavao svoje zdravlje i skraćivao svoj životni vek? Zarad čega? Ne razumem. Ja se ovim ne bavim profesionalno. Znači, ja imam svoj posao, hvala Bogu, zarađujem više nego dobro. Od tog posla mogu da izdržavam sebe, svoju porodicu i da živim život kakav mi se živi. Ne takmičim se u, ne znam, bodybuildingu ili nekom sportu, zapravo u skoro svim sportovima verovatno se koristi, znam da i u biciklizmu koriste steroide i tako dalje, ali ja se ne bavim profesionalno ovim. Znači, ja nemam interesa da koristim bilo kakvu hemiju, da bi poboljšao, ne znam, svoje performanse, da bi na osnovu toga mogao da budem bolji od drugih, samim tim i da zaradim. Ne, znači ja ovo kad izađem na neko takmičenje u street workoutu, to je zato što volim. Ja isplaniram sebi putovanje, ako je to u nekoj zemlji, isplaniram sebi putovanje oko toga, odem s ćerkom, obilazimo tu državu, usput odem na takmičenje, oprobam sebe i to je to. Tako da, stvarno, apsolutno se ne razumem u te stvari, nikada nisam koristio. Na vama je da li ćete da verujete ili nećete. Ja to shvatam iskreno kao kompliment kada mi neko kaže. Meni je malo smešno kada ljudi misle da ja sigurno kada me vide koristim hemiju. Meni to samo govori da oni zapravo ne znaju šta je pravi trening. Ljudi mi često kažu, ja treniram isto kao ti, nemam takve rezultate. Pa ja bih malo postavio pitanje da li stvarno treniramo na isti način. Prvo i osnovno, genetiku svi izuzimaju kao da svi imamo iste predispozicije. Apsolutno nemamo. Znači, neko ima bolju genetiku za neke stvari, neko nema. Tako da nemamo svi istu startnu poziciju. Neko mora više da radi za to, neko manje. Šta to znači? Sada ja sam trenirao kao Nikola Jokić košarku i ja trebam da kažem, pa Nikola je preko veze u Denveru i MVP NBA lige bio nekoliko puta, ja sam trenirao isto kao on, ja nisam tamo. Znači, ne možete tako da posmatrate stvari. Druga stvar, šta znači jak trening? Znači, ja gledam ljude po parkovima, ne mislim ništa loše, ali retko ko trenira stvarno jako, da padne posle treninga, da mu se povraća, da ne može da dođe do daha. Znači, ljudi urade seriju, malo prošetaju i tako dalje. Ne može tako da se dođe do ne znam kakvih rezultata. I ja sam tako trenirao u startu kada sam shvatio da neću mnogo napredovati. Tako da, ljudi, ja bih vam preporučio da se ne bavite previše ljudima koji koriste ili ne koriste hemiju. Gledajte sebe, taj koji koristi hemiju, šta je on vama učinio zlo? Znači, on čini zlo sebi i uništava svoje zdravlje i to nije dobro za njega. Vi nemate ništa od toga da sad sedite i da pljujete te ljude, jednostavno to je njihov izbor, da urušavaju lično zdravlje i da ne brinu o svom telu. Vi gledajte sebe, ja svakako nikom ne bi preporučio, jer koja je poenta koristiti takve stvari, ne razumem. Da vas neko vidi na ulici kao da kaže, wow, vidi kako ova izgleda. Mislim, očigledno je da to može da se postigne i bez tih prečica i jednostavno ja ne vidim poentu u korišćenju bilo kakvih anaboličkih sredstava ili ne znam ja kako se sve to naziva. I to je to. Poruka je trenirajte zbog zdravlja, a ne da trenirate i da dodatno urušavate svoje zdravlje. Ništa ljudi, to bi bilo to. Hvala što ste gledali ovaj video i vidimo se u narednom. Pozdrav!